Ćao svima ljudi, naše ime je Foodie Gamer. Kao što vidite, danas snimamo video posle jako dugo vremena. Da. Evo da što nismo snimali. Škola, treninzi, parkour, to je na zadnjem mjestu, jer mislim baš pada kiša pa ne možemo da izlazimo. Pa da. Ali svakako i to je isto. Biće snežni vidi, tako da. Da, biće snežni vidi i to će stvarno da kida. Da. Znači, nismo snimali zbog škole, zbog ostalih obaveza. A od današnjeg videa ćemo snimati češće. Znači, svaki dan po mogućnosti, ako jedan dan preskočimo, to je možda zato što nismo baš imali vremena da snimamo. I da. Imaš ti nešto da kažeš zašto nismo dugo snimali? Pa, nemam pojma. Hvala, okej. Da. Možda ste vidjeli drugog Foodie Gamera da nije bio u nekim videima. I ako želite još, znači ovakav video, pišite na obaveznu temu. Bio je na operaciji. Ti, ajde bre, ćuti. Nisam nije na kakvoj operaciji bio. Pa znamo to svi. I pišite nam teme u komentarima šta da snimamo i da li želite da pravimo skupove u kojim ćete i vi da budete i da snimamo video tad i bla. I da. Samo da znate da smo, kad smo snimali na Minecraft svakog dana kad smo izbacili video, možda smo svakog dana kad smo izbacili video, online Minecraft, nećemo snimati ponovo taj isti Minecraft, zato što baš i taj telefon preko koga nam je stvarno potekao YouTube, nije sad trenutno kod nas, znači nije bitno, i preko njega nam je bio taj Mastercraft, preko koga smo igrali Minecraft, tako da Minecraft ćemo otvoriti nov svijet i kunem vam se, to će stvarno da bude, znači, perfekt, znači bit će jedno, neću da obećam koliko epizoda, zato što će možda ponovo da bude ista ta situacija, da bude 7-8 epizoda. I da, obavezno se lajkujte ovaj video i subscribe-ajte se na naš kanal. I da, jeste vidjeli kada, na primjer, prvi uvodni video, drugi uvodni video, treći uvodni video i onaj poluvlog, bili su ispod 3 minuta. Sad, to se menja. I mi ćemo sada snimamo preko 3 minuta. Mislim, da, vidite, sad mi su već završavali video da nemam sad ovaj telefon, da nemam telefon preko kog me YouTube, da. Napišite u komentarima ako želite da mi sa vama pravimo slajmove. I da, ono što smo se mi dogovorili dok nismo snimali, dok nismo imali vremena, naravno razmišljali smo o YouTube-u, jeste da se mi kao YouTuberi, kamerman, režija, zovemo Foodie Gameri, a vi kao naši gledaoci da se zovete Fludaci. Napišite nam u komentarima ako vam se to sviđa ili ako vam se nešto drugo sviđa. Da, napišite naravno znak za te naše, znači obeležje tipa nešto. Na primjer, na hashtag Fludaci. I svi dole u komentarima spamite hashtag Fludaci. Ajde, vi svi. I ako vam se sviđa, bacite like, ili ako vam se ne sviđa. Ma šta, ne. I ako vam se sviđa, ako vam se ne sviđa, bacite like. Da. I malo sam podelite sa svojim prijateljima, zašto da ne, zato što mi ovako imamo samo 16 subscribera, to nije okej, a snimamo već skoro pola godine. Da, ne veze. To bi bilo sve što se tiče današnjeg videa. Ako vam se svideo, bacite like, subscribe-ite se na naš kanal i vi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!